Poštovani građani Srbije, vi znate da sam zamolio naše zapadne partnere da mi kažu koji od pet važnih dokumenata žele da poštuju. Kumanovski sporazum, Povelja Ujedinjenih nacija, Rezolucija 1244, Briselski sporazum ili Vašingtonski sporazum. Došli smo do šestog veoma značajnog dokumenta Evropske unije iz 2003. godine, čuvenog Solunskog dokumenta o proširenju Evropske unije na Zapadni Balkan. I upravo u svetlu podnošenja aplikacije za članstvo u Evropskoj uniji, takozvano Kosova, moje pitanje je hoće li poštovati dokumenta koje su sami donosili, čak i istorijska i Soluna. Jer u tački 5 Solunskog dokumenta se kaže da u potpunosti podržava implementaciju rezolucije 1244. Tako da moje pitanje od danas je koji od ovih šest dokumenata želite da poštujete i mi ćemo biti apsolutno saglasni.